priliku da uživaju u izuzetnom orguljaškom koncertu maestra Janka Sirome i njegovih gostiju iz Češke, Lukaša Hurćika i Martina Berana, imali su prisutni u Evangelističkoj crkvi u Kovačici 23. jula. Maestro Siroma i pomenuti orguljaši iz Brna izveli su na skoro dvočasovnom koncertu dela Franca Schmidta, Johana Sebastiana Bacha, Felixa Mendelsona i Antonina Dvoržaka. Magistar umetnosti Janko Siroma je ovaj koncert upriličio povodom 500 godina od reformacije, 20 godina od početka njegove kantorske službe i nedavne odbranjene doktorske disertacije na Janačkovoj akademiji izvedbenih umetnosti u Brnu, gde je stekao akademsku titulu doktor PhD. Osim što je u srednjoj Evropi poznati i priznati orguljaš, Siromu poznaju ljudi iz ovdašnje sredine i kao odličnog majstora za ovaj kraljevski instrument, a u Bratislavi je i muzički pedagog na srednjoj umetničkoj školi. Pre početka koncerta je o izuzetnom talentu iz Kovačice Janku Siromi pričala pedagog Eržebet Barbu iz Debeljače, njegova prva učiteljica klavira. Janko Siroma je došao kod mene kad je već išao osmi razred. A to je, ja bih rekla da je malo kasno za početak, tako sam mu rekla, ali to se vidi da ako želi nešto i vidi cilj stalno pred sobom, ti ljudi će da postignu sigurno ono što žele i što jako žele. Na samom koncertu su govorili i sveštenici u Kovačici Janošiku Martin Bajza i Slađan Daniel Srdić, kao i sveštenik u Kovačici senior banatski Pavel Sklenar. A reči zahvalnosti svima koji su ga vodili u dosadašnjoj muzičkoj karijeri uputio je sam Janko Siroma. Muzički pedagog Eržebet Barbu ističe pored upornosti i želje za radom i dokazivanjem u prvi plan i druge Siromove kvalitete. Janko je došao kod mene sa puno entuzijazma i ljubavi prema muzici, a to je jako bitno za početak. On je bio ovako jedno živahno i jako raspoloženo dete kod koga sam ja odmah uočila da taj talenat što nosi u sebi, što je dobio od Boga, i naravno kasnije sa puno rada i sa puno požrtvovanosti postigao je jako brzo ono što druga deca postižu sa 6 godina, on je to postigao sa 3 godine, 4 mogu da kažem, jer već dok je išao gimnaziju on je završio 6 godina niže muzičke škole u Pančevu. Je polagao ispite, a kod mene je dolazio da pripremamo ispite.